Tako da, svašta znam, ono, da im pomognem i sve, tako da, bitno je da si mi jaka u glavi i to je. Pa je. Žao mi što nećeš moći biti tamo, ali zima i tamo nema smisla uopće. Da. Ja se nadam da će ti barem oni live neki na Instagramu i na Facebooku. Slaće mi. Ajde, super. Hvala ti što me pratiš i što voliš moju glazbu, meni to zbilja jako puno znači. Da. Inače, Bada ćeš doći kad bude lijepo vrijeme. Znaš šta, dođu kad bude lijepo vrijeme, ali bi volio da mi organiziramo nekako da ti možeš doći na taj koncert. Pa doću ja. Ajde, super onda. Da, doću. Dobro. Imamo mi tu i Natali, koja je moja draga prijateljica, ako ništa i ona te može dobiti. Ona je iz Gradiške. Da, ja sam iz Gradiške. Tako da imaš ljude koji... Super. Da. Jako mi lijepo izgledaš. Moram priznati. Da. Baš lijepo, da. O Boga. Šta bi mi očevo? Šta bi ti htjela čut? Koji refren bi htjela čut? Pa ne znam. Ovu novu pjesmu. Izbor je tvoj? Da. Čekaj. Aha, sad sam je pjevao na probi. Ne biram to da slomim kost, što veže još živo, ljubav i tkivo. Ja ne biram to da spalim naš most i pretvorim dane u beskrajne rane. Da izbor je tvoj. Super. Hvala ti. Ajde, barem danas imam glasa za razliku od prošli put. Prošli put mi je bilo baš